Imala sam tešku operaciju oba ručna zgloba, ali desnog pogotovo, gde sam pokidala i hrskavicu i ligament i sekli su mi kost. Novak onako iz najbolje namere dao im je šansu i to, ali mislim da ti ljudi nisu to vratili svojim nekim angažmanom. Kad bi meni neko dao šansu, mislim ja bi ginula za to. A to je onako bilo, znaš, fancy, šetkam se s fasciklom kao... Ja radim kod Nole. Ja radim kod Nole, to je bila ta priča. Praktično si za malo dobila Serenu. Pa, ne mora da znači, naravno, ali... Tako ćemo pričati. Da, posle bilo i dramih neki, mislim... Bilo je svega. To kod nas ne postoji, mislim, ljudi ne znaju da upale kompjuter. Mislim, ja sam se pokupila, izašla i... Bez reči? Bez reči, znači to je bukvalno bilo, mislim, sramota mi. Od kad je država ušla u otvoreni sukob sa Novakom, koji je sad u izgnanstvu iz sopstvene države, bukvalno, gde je preselio i turnir i sve, od toga nema ništa više. Tu je nastala moja propast, znači kada